Ti za vrat. Ne može, da se vrata kako u trenutu da vidim. Ima će ga pravaviti ako ga pusti, vi? Da. Dobro, ovo je četak.
mjesto. Njemu je bilo loše onaj dan kad je došao kod nas na trening. Koliko je, nije ništa jeo, brate. Diše, brate, nema snage. Neka, bude mora, tako da.
Op, op, op. Je li moguće da je lepo zaključio? Moguće. U ovom mi deluje da je ušlo duboko. Ne može, ne može. Ovaj ga dobro kontroliše.